pošto smo pomenuli proteste, mislim da oni jesu nekako bili jako važni za našu generaciju. Stvari osvestiti da i sve to što se desilo jeste možda zapravo odraz upravo te neke šire slike. Da. Koje polazi ne samo od fakulteta, recimo, jednog nivoa, nego već i od mnogih drugih problema koji zapravo se, eto tako, prelivaju. Zašto nema više arhitekata na pozicijama na kojima se odlučuje? Ukoliko imate ikakvu ambiciju da se bavite nečim što se tiče zajednice i društva, vi se bavite politikom. I sada je zemljište postalo jako tražena roba. Evo da, jer i ljudi je sve više i taj kapital mora da se širi i mi stvari sad imamo pritisak na to zemljište da se što više od tog zemljišta zaradi. I sad trenutno najaktuelnija tema po meni jeste Beogradski sajam kojem prijeti proširenje toga nečega, šta god to bilo. I da li vi tu vidite neke obrise tog investitorskog urbanizma? Treba biti svestan da kada zidate na nekom zemljištu, odnosno kada pravite projekat za bilo koju parcelu, malu, veliku, blok, reon u gradu, šta god, vi u stvari napadate to zemljište nekakvom novom izgradnjom. Posledice, jel da, po neke druge aspekte života u gradu. Jel da? Uprkos toj klimi kapitalizma, da li mislite da je moguće i kako jedan pojedinac, jedan arhitekt može da utiče na tu klimu? Pa ključni otpor bi trebalo da pruži pravna država i jake institucije. I profesionalci u svim strukama, pa i u arhitekturi i urbanizmu, koji imaju integritet. Urbanistički plan ne treba da se radi za ljude, nego sa ljudima. Mm. Da zajednicu snažite podjednako kao i sebe kao pojedinca. Kako da jedan student tokom studija na fakultetu, konkretno arhitekture, ili van fakulteta, neguje u sebi tu iskru da bude, da kritički promišlja sve, da se bori za nešto bolje. Pozdrav svima. Dobrodošli u Nedelju sa arhitekturom na Arhitektonskom fakultetu u Beogradu. Manifestaciju koja se održava u prvoj nedelji nastavne godine i posvećena je osnaživanju društvenih veza i unapređenju kvaliteta obrazovanja. Tim povodom Sfera podcast pozvan je od strane studenata i nastavnog osoblja kako bi zajedničkim snagama inicirali seriju razgovora o profesionalnom angažovanju mladih arhitekata i poziciji arhitekture u našem društvu u celini. Pre nego što započnemo razgovor, ja bih samo iskoristio priliku da se zahvalimo našim glavnim sponzorima. U pitanju su kompanija Graphisoft, Groe i Alumil. Hvala im što podržavaju ovaj projekat. Tema današnje panel diskusije glasi da li arhitekta može da menja društvo. Mnoga pitanja koja ćemo danas otvoriti su veoma kompleksna i teška. Naša namera nije da damo konačne odgovore, jer se u samoj premisi pitanja krije lični stav pojedinca, znači mogu ili ne mogu. Naša namera je da podstaknemo studente arhitekture i buduće arhitekte da promisle svoju društvenu ulogu, odnosno diskusija će biti pokušaj da na opštem nivou odredimo šta je pozicija arhitekata i arhitekture u društvu. Kao glavno pitanje, čemu ili kome ona služi? Dakle, zanima nas objektivna svrha ili smisao arhitektonskog poziva. U tome će nam pomoći naše današnje sagovornice koje dolaze sa Departmana za urbanizam, redovna profesorka Marija Maruna, koja ima preko 27 godina iskustva u nastavi u oblastima upravljanja urbanim razvojem, integralno i urbanističko planiranje, teorija planiranja, javne politike, urbanog razvoja, strateški urbani dizajn. Mentor je mnogobrojnih master i specijalističkih radova, kao i doktorskih disertacija, od kojih su mnogi nagrađivani. Jedan je od utemeljivača i prvi rukovodilac master akademskih studija, integralni urbanizam. Kao gostujući predavač, učestvovala je u nastavi na studijskim programima univerziteta u Cirihu, Berlinu, Beču, Stuttgartu i mnogim drugim evropskim gradovima. Dobitnica je velikog broja nagrada i priznanja za svoj naučni, istraživački, stručni i mentorski rad, od kojih bi izdvojili Grand Prix Salona arhitekture u Beogradu za publikaciju Potrazi za javnim interesom, domet i urbanizma.
takođe sa, zajedno sa Danijelom Milovanović-Rodić i Ljubicom Slavković kao urednicama i grupom autora pojedinačnih poglavlja. Član je uredništva vodećih časopisa od nacionalnog značaja Arhitektura i urbanizam i SAI, skraćeno od Serbian Architectural Journal, članica je Udruženja urbanista Srbije, Asocijacije prostornih planera Srbije i Udruženja inženjera Beograda. Sa nama je i doktorka Danijela Milovanović-Rodić, docent, doktorirala 2013. sa temom redefinisanje modela učešća građana u urbanističkom planiranju Srbije u skladu sa komunikativno-kolaborativnom paradigmom, nešto čemu ćemo danas pričati. Od 1996. godine do danas je zaposlena na Univerzitetu u Beogradu, na departmanu za arhitektonskom fakultetu, naravno na departmanu za urbanizam, u zvanju asistenta za naučnu oblast urbanističko planiranje, regionalni je konsultant UN Habitata u Beogradu. Takođe je 2005. godine postala sertifikovani facilitator UN Habitata u procesima participativnog planiranja i donošenja odluka. Dobila je 9 nagrada za radove iz urbanizma, ima više publikovanih radova u nacionalnim, međunarodnim i naučnim stručnim publikacijama. Naročita pažnja je posvećena istraživanju kolaborativnog planiranja različitih aspekata učešće javnosti u urbanističkom planiranju. Poslednjih godina je istraživački fokus na edukaciji socijalnoj odgovornih i angažovanih arhitekata i urbanista. Drage profesorke, bio malo duži uvod. Dragi studenti, dobrodošli u mesto susreta 223. Morali smo ovako zvanično sve ovo da pročitamo. Ovo su ozbiljne biografije, a nekako su i vezane za ovo o čemu ćemo danas govoriti. Ja sam već negde napomenuo, ali ajde da krenemo od nekog osnovnog pitanja. Čime se danas bavi jedan urbanista? Koja su to univerzalna pitanja, problemi kojima se on bavio kroz istoriju, a kojim pitanjima se on bavi danas? I da li se to uopšte menjalo? Evo, profesorka Marona može. Hvala. Prvo da vam se zahvalim što ste me uopšte zvali u ovaj podcast. Zaista mi je velika čast da budem ovde sa svima vama. Moram da kažem da sa radošću pratim formiranje ovog podcasta i gledam sve vaše epizode i mislim da je to jedna nova snaga koju zaista iskreno podržavam, obzirom da promišljam sve napore, udružene napore i pojedinačne napore koji mogu da doprinesu razvoju struke. Pa i urbanizma. E sad da se vratim na pitanje. Urbanizam se u osnovi bavi promišljanjem unapređenja kvaliteta života u gradovima. I to su teme koje su zanimale razne mislioce od antike pa do danas. To se naravno nije uvek zvalo urbanizam, ali kao tema, znači kao oblast ili kao domen koji se promišlja, postoji odavno. Na primjer, Platon je poznat sa svojom državom i sa njegovim promišljanjem, pa neki renesansni mislioci. A urbanizam kao jedna savremena nauka se uspostavila krajem 19. veka i onda se razvijala kroz 20. vek. Dakle, kako unaprediti život u gradovima u zavisnosti od okolnosti u kojima su se ti gradovi ili nalazili kroz istoriju. Šta danas rade urbanisti? Rade svašta i mogu da rade svašta. Znači, njihov domen je veoma širok. Kada kažem svašta, ne mislim svašta, nego... Iako je i to možda odgovor, ali sam mislila pre svega na dijapazon poslova koji oni mogu da rade. Oni mogu da rade pre svega u ovim sektorima društvenim, kako je to podeljeno, ajde kažem, u praksi ili u teoriji, znači u javnom sektoru, u privatnom sektoru ili u nekom civilnom sektoru i u zavisnosti od toga čije interese zastupaju, oni su dominantno okrenuti ka tom nekom vrednostnom sistemu. Da li postoji nezavisni urbanista, nezavisni mislilac, nisam sigurna, jel da? Ali teme koje treba da promišlja urbanista, dakle, ukoliko je to težnja ka tome da se unapredi život ili kvalitet života u gradovima, ja mislim da je to dominantno tema urbanista svuda.
E sad, koliko oni mogu da se time bave i koliko su njihovi efekti dohvatljivi ili dostižni, to zaista zavisi od društva u kojem radi. Da, i tome ćemo pričati sigurno. Ima tu još pitanja i podpitanja. Razložit ćemo detaljno. Nadam se da ćemo uspeti, iako je, rekao sam na početku, teško uhvatiti to. Gde je ta autonomija, gde je ta sloboda, gde je prostor da se ostvari neki javni interes. Evo, ja bih pitao profesorku Danijelu, možete da odgovorite na ovo prethodno pitanje, ali samo bih se nadovezao sa još jednim. Bilo mi uvek fascinantno i za vreme studija da mi pokrivamo toliko u svom obrazovanju, znači pokriva se toliko nekih socioloških tema, društvo se promišlja jako široko, insistira se na nekoj toj komponenti, a onda nekako u tom nekom realnom, po znacima navoda, svetu, mi imamo jako malo arhitekata koji su na pozicijama da se donose odluke. I to mi je onako čudan paradoks. Mi se nekako idemo tim nekim utabanim trasama. Zašto je to tako? Zašto nema više arhitekata na nekim pozicijama na kojima se odlučuje? Prvo, ja bih da se zahvalim što ste nas pozvali. Mislim da je to odlična prilika da prodiskutujemo neke teme. I sfera je stvarno upotpunila jednu veliku šupljinu, ne samo u našoj oblasti, u našoj profesiji, u arhitekturi, u kojoj ne postoji prostor za javnu diskusiju. Znači, mi jako malo diskutujemo o tome šta jeste arhitektura i šta jeste predmet rada jednog arhitekte i šta jeste urbanizam i predmet rada jednog urbaniste. Ali i u svim drugim oblastima. Znači, mislim da smo ostali bez tog javne sfere. I zato je vaša sfera jako dragocena. Zato što omogućava ovaj medij, koji je meni nepoznat, znači za moju generaciju nije baš lako bio shvatljiv. Pa recimo kao radio. Kao radio, pa eto, i tu rupu ste nekako napunili, zato što smo ostali bez radija, bez pravih radija na kojima se stvari diskutuju i gde postoje kompetentni i voditelji i sagovornici. Šta htio da kažem? Znači, hvala što ste me zvali u sferu. Da, a pitanje je bilo, prvo pitanje je bilo čime se bavi jedan urbanista danas i zašto nema više arhitekata na pozicijama gde se odlučuje? Pa, urbanista klasičnog tipa, kakav je danas preovlađujući u tom nekakvom našem profesionalnom srpskom diskursu, se bavi proizvodnjom prostornih rešenja. Prostornih rešenja, većih prostornih celina u kojima on pokušava da tim rešenjima pomeri različite interese i reši neke postojeće probleme, tek u nekim retkim situacijama da neku poželjnu ideju o razvoju implementira u ta prostorna rešenja. Međutim, mislim da smo došli u krizu urbanizma zbog toga što se tako usko posmatra profesija arhitekte urbaniste, jer više nije dovoljno osmisliti, nacrtati, formulisati dobro rešenje, mora se vladati jako dobro kontekstom za koje se ta rešenja formulišu, odnosno mora se promišljati način realizacije tih rešenja. Dakle, ukoliko se ne bavimo instrumentima realizacije tih rešenja, mi smo u stvari jako, jako udaljeni od njihove realizacije. I zbog te udaljenosti od kontrole nekih elemenata procesa koji su ključni za realizaciju tih rešenja, mislim da nam je urbanizam postao jedna neproduktivna, nedovoljno efikasna praksa, ako je tako posmatramo. Znači, kao urbanisti, oni koji proizvode prostorne rešenja, to su urbanistički prostorni planovi i urbanistički projekti. I samo još nešto. I to je suženo rešenje, zato viđenje urbanista kao oni koji proizvode samo rešenja. Mislim da su nam veoma važne i sve druge prakse, ne samo u arhitekturi i urbanizmu. A to su te prakse koje se tiču
i proizvodnje regulatornog okvira u kojem mi delujemo, pa proizvodimo sad arhitektonske projekte ili urbanističke planove. Pa onda isto tako je vrlo važna ova praksa edukativna. Znači mi kao neki koji, arhitekti urbanisti koji se bavimo praksom edukacije u oblasti arhitekture i urbanizma. Pa onda isto imamo praksu naučno-istraživačkog rada. To su sve praksu kritike. To su sve komplementarne prakse. Dakle, nije praksa jedino ona koja se tiče proizvodnje arhitektonskih i urbanističkih projekata i planova. Kako se uobičajeno suženo posmatra. Hajde onda da probamo da definišemo politiku kao pojam. Šta je politika gledano kroz vaše naočare, arhitekte i urbaniste? Pa politika je svako javno delovanje. Znači svako javno delovanje, delovanje u javnoj areni je politika. Znači sve ono što je okrenuto ka društvu, znači ka nekakvim promjenama u društvu, to je politika. Znači i arhitektura je politika, i urbanizam je politika, urbanizam je javna politika, čak definisano da, po toj nekakvoj nomenklaturi javnih politika. Tako da to, znači to političko delovanje je jedno, kako bih rekla, opšte ponašanje. I u tom smislu sam i pominjala ono odlučivanje. Znači ako vi delujete sa svojim nekakvim radom, na, utičete na društvo, utičete na pojedince, vi ste već nešto promenili, napravili ste neku vrstu politike. Tako da od tog mikroodlučivanja do nekog makroodlučivanja vi imate čitav niz situacija delovanja u javnom prostoru, odnosno političkog delovanja. Jel arhitektura, može se kaže da je arhitektura po definiciji politična? Kratko. Kako biste vi definisali politiku, isto ovako kao profesor Kamarano, ili imate neki svoj pogled? Isto tako. Dakle, ukoliko imate ikakvu ambiciju da se bavite nečim što se tiče zajednice i društva, vi se bavite politikom. Znači, u trenutku kad ste izašli iz svojih soba i ne bavite se samo svojim sopstvenim interesom, već hoćete da pričate o nečemu što se tiče celog društva ili dela društva, neke zajednice, vi se bavite politikom. I ja mislim da svi moramo da se bavimo politikom, da je to naša obaveza kao građana. Znači, po ovo pomenutim antičkim filozofima i misliocima, građanin je onaj ko deluje u javnoj sferi. Znači, nisam građanin kad sedim u svojoj sobi i gledam serije. Nego kada izađem u zajednicu i kažem svoje mišljenje o nečemu i svojim mišljenjem doprinesem razumevanju stvari koja je predmet diskusije. To ne znači da ja u toj diskusiji treba da budem najpametniji, ja samo u toj diskusiji moram da učestvujem. Dakle, učestvovanje u diskusiji pitanja koji se tiču javnog života je naša obaveza ako smo građani. Ako to ne radimo, onda smo podanici. Ja stvarno mislim da to tako treba razumeti. Da ako se ustručavamo da diskutujemo i da javno kažemo svoje mišljenje, onda nismo građani u punom kapacitetu. Pitao sam vas to zato što je taj termin, čini mi se, kod nas dosta zapreljan partijskom politikom. Yeah. Ostala je onako, kako da kažem, neka floskula, kao nisam političan ili neću da pričam o politici. A to obično priča neko ko je na televiziji. Onda je to što vi kažete, meni to uvijek bio paradoks. Kako ne pričaš o politici, a istupio si da nešto da, kažeš. Znači, to je već, hteo ili ne hteo to da priznaš, to je već politika. Tako da, a pogotovo iz neke naše rezigniranosti prema svemu što se dešava u društvu, onda kažemo, ja sam apolitičan, pa ne znam, ja ne glasam ili ne ispunjavam te svoje građanske dužnosti ili neću da idem na protest, iako ne podržavam to što se dešava. To je jedna od najvećih šteta koja je učinjena na našem društvu. A to je da se učestvovanje u javnom životu proglasi političarenjem. I zaista je bilo tu, sada da ne skrećemo previše na tu temu, ali bilo je izneveravanja, očekivanja i nada građana koji su te svoje poverenja poklanjali nekim političarima, znači predstavnicima političkih partija.
koje su posle dobijanja izbora zaboravili na predizborne programe i obećanja i u stvari je postalo sve jedno šta su pričali pre i šta rade posle. I svesti političke partije na temu i staviti znak jednakosti između bavljenja politikom i političkim partijom je velika greška. Da. Znači, politika pripada svima. Pripada svima. Da. Ja mislim da je jako bitno u stvari da svi mi se bavimo našim društvenim pitanjima, a ne da očekujemo da će neki predstavnici koji god to bili odlučivati umesto nas. Ja mislim da to čak onako civilizacijski posmatrano je pogrešno. Hajde da se vratimo na našu arhitekturu, pa da probamo malo iz tog ugla isto da izanaliziramo. Hajde da pričamo o ulozi arhitekte kao medijatora. Ja sam sad skoro, spremajući se za ovaj razgovor, čitao sam jedan intervju hrvatskog arhitekta Idisa Turata i on je imao svoj kritički osvrt upravo na ovu temu koju sad pričamo, o političnosti u arhitekturi. Sad ću ja citirati šta on kaže. Kaže, tržišna ekonomija pretvorila je, misli na arhitekte, u obične pajace koji zapravo rade za tuđe pare i profit. Dosta onako, sad možda kao ovako izvučeno iz konteksta, možda deluje grubo. Naravno, tu se ne misli ništa loše. Svi mi na kraju krajeva radimo za neke šefove, za neke institucije. Nekome moramo polagati račune, da li je to država. Možda kući polažemo nekom isto račune. Tako da u tome nema nikakve sramote. Naša pozicija kao arhitekata čini mi se da je pozicija medijatora. Nekoga ko treba da pomiri različite interese u društvu. Moje pitanje za vas je da li prostor našeg delovanja, ne kažem ta sfera našeg delovanja, se uvek nalazi u trijadi politika, arhitektura, kapital. I kako vi vidite te odnose u kontekstu ovoga što se dešava po velikim gradovima u našem regionu, Beograd, Novi Sad? Ja uvek volim široko da objašnjam stvari, pa možda to onda ne bude toliko interesantno, ali uvek volim prvo da krenem da objasnim gde se mi to nalazimo danas, jel da, kao planeta, kao civilizacija. Jel da. Znači, cela planeta, izuzimajući, ja mislim, Severnu Koreju i ne znam da li ima još neka država, je u stvari u jednom društveno-ekonomskom uređenju koji se zove kapitalizam, odnosno neoliberalni kapitalizam. I sada pravila koje važe u tom društvu su takva da je kapital najmoćnije oružje. Znači, novac. To ima sada, ako gledate i teoriju i praksu i na kraju krajeva i kad posmatrate da sve oko sebe, vi vidite koliko to ima negativnih posledica. Da kapital u stvari po svojoj definiciji ima potrebu da se umnožava. Znači, kapital mora da se širi. Onda bi se širio, on mora na račun nečeg da se širi. E sad smo već u toj fazi neoliberalnog kapitalizma kada taj novac jede esenciju naše planete. Onda i tu smo sada već u ozbiljnom sukobu sa tim konceptom i tu imate razne i teorije i prakse i zagovornike i svašta nešto što pokušava da nađe odgovore tim negativnim posledicama neoliberalnog kapitalizma. Ono što se preliva u našu oblast, znači u domen arhitekture, odnosno planiranje, to je odnos prema zemljištu. Znači, mi kao arhitekte, odnosno neko ko obavlja svoju delatnost, to uvek radi na nekakvom zemljištu. Znači, mislim, široko shvaćeno, mislim, ako gledamo i, svakako, i kosmos, i, da, ne znam, da, da, i planetu i tako dalje, u svakom slučaju postavljamo naše objekte na nekakvo zemljište, nekakvo tlo. I sada je zemljište postalo jako tražena roba, jel da, jel, i ljudi je sve više i taj kapital mora da se širi i mi u stvari sad imamo pritisak na to zemljište da se što više od tog zemljišta zaradi. Ali treba biti svestan da kada zidate na nekom zemljištu, odnosno kada pravite projekat za bilo koju parcelu, malu, veliku, blok, reon u gradu, šta god, vi u stvari napadate to zemljište nekakvom novom izgradnjom.
treba se kritički postaviti prema tome. Jel da? Znači, da li vi sada radite u službi povećanja tog kapitala, što ne mora da bude uvek loše, jel da? Ili vi vidite da to ima i neke druge posledice, jel da, po neke druge aspekte života u gradu. Jel da? Ako to razumemo, onda možemo da tražimo i odgovore na ovo pitanje. Da, znači definitivno kapital zapravo teže da se umnožava i da ostvaruje svoj interes. A šta bi bila sprega kapitalu? Šta bi trebalo, pruža otpor kapitalu? Da, kao neki balans, neki balans. Pa ključni otpor bi trebalo da pruži pravna država i jake institucije. I profesionalci u svim strukama, pa i u arhitekturi i urbanizmu, koji imaju integritet. To je sad, puno sam tema tu navela, ali mislim da su to ključni alati. Dakle, trenutno, evo da ilustrujem, trenutno je u Pančevu, ja živim u Pančevu, rani javni uvid za plan detaljne, za izmenu plana generalne regulacije za jedan deo grada koji je kupio privatni investitor. Na tom prostoru je bila fabrika staklara. Znači, taj prostor je, osim što je industrijsko nasleđe, to jest i istorijsko i kulturno nasleđe, taj prostor je značajan resurs za taj grad. Mi smo sad imali zakon o planiranju i izgradnji, samo da stavim taj mali sic sada, koji je omogućio da se u svim tim procesima privatizacije u kojima se nije desila prodaja zemljišta, već samo firmi i objekata, znači biznisa, ali ne i zemljišta, da je ovim najnovim zakonom o planiranju i izgradnji omogućena besplatna prevođenje, konverzija tog zemljišta u privatno vlasništvo. Nebavljanje tim pitanjem nas, arhitekata i urbanista, koji najbolje poznajemo zakon o planiranju i izgradnji, trebalo bi da ga najbolje poznajemo, nismo se dovoljno angažovali da ga zaustavimo, će ovo društvo jako mnogo koštati, izraženo u parama, ali još više izraženo u neverovatnoj degradaciji kvaliteta života ljudi koji će živjeti u tom okruženju. E, da se vratim na plan generalne regulacije u Pančevu, na kojem je investitor kupio zemljište, kupio je uslugu izrade plana i poželeo je, i to je i dobio, 3 kule od 100 metara visine u Pančevu, u kojem postoji jedan jedini visoki i najviši objekat, to je pošta nova 45 metara visine. Dakle, na jednom neverovatno neprimeren način, neprimeren po svim osnovama, neprimeren i kao obrazac izgradnje, znači ono što smo učili, tipologije, znači takvi soliteri, takvi neboderi i takva gustina nebodera na jednom malom prostoru, sa sve novom tipologijom koja je postala neverovatno moderna i o kojoj takođe treba pričati, ti kondominijumi, znači ti ograđeni delovi grada. Znači, ono što je recimo tu meni najstrašnije, što je ta velika želja da se oplodi taj kapital, znači on je zaista kupio tu fabriku i uložio nekoliko miliona nečega. Ali da ne postoji nikakva granica u količini kojim se taj uloženi novac treba pomnožiti i da bi se dobio profit, je za mene neshvatljivo. Znači, čemu služi onda država, odnosno čemu služe onda javne institucije, odnosno čemu služe onda planovi. Odnosno čemu služe arhitekte. Odnosno čemu služe arhitekte, ako, odnosno urbanisti, ako oni nemaju svoj stav u odnosu na to i da kažu to je neprimereno iz barem 6 razloga. Zato što na neverovatno agresivan način to zemljište previše koristi. To su sad novi stanovnici, novi automobili, to su sada
čudesa za sve ono što je oko te privatne parcele. Znači, postojeću saobraćajnu infrastrukturu, postojeću komunalnu infrastrukturu i vodu i kanalizaciju. I znači, svi se resursi koriste u funkciji privatnog kapitala. I to je nedopustivo. Kad kažem javne institucije, znači to su mi imamo dobar sistem. Mi smo nasledili iz prethodnog društvenog uređenja izuzetno dobar institucionalni sistem, dobro dizajniran. On nije funkcionisao savršeno zato što mi kao ljudska bića još uvijek nismo bili zreli za taj sistem. To je moje mišljenje. I drugo, u tim institucijama, znači zavodima za zaštitu prirode, za zaštitu spomenika, urbanističkim zavodima, sekretarijatima, to su sve institucije kojima smo mi zadužili da brinu o segmentima javnog interesa. Da brinu o rekama, da brinu o šumama, da brinu o vodama, da brinu o kvalitetu vazduha i tako dalje. I njihovo mišljenje i njihov stav i njihova ekspertiza bi trebalo da budu poštovani u svim tim procesima i procedurama donošenja odluka. Nažalost, mislim da su nam institucije jako oslabljene i da ti profesionalci koji u njima sede, ti eksperti, biolozi, geografi, arhitekte, urbanisti, konzervatori, sve te različite profesije, da imaju jako malo oslonaca za svoje delovanje sa integritetom. Ja sam htjela da dodam, da se vratimo na ono popravljanje sistema i ulogu arhitekata, urbanista kao profesije, a nas kao građana, znači, da ne pričam. Poslednjih godina na našu veliku radost se pojavilo mnogo stručnih kolektiva, pa je između ostalog Ministarstvo prostora jedno od njih, pa imamo pravo na vodu, pa novu plansku praksu, pa imamo, dakle, nove, veoma obrazovane, hrabre ljude koji umeju da se izražavaju. A to je vrlo važno kad pričamo o javnoj sferi. Znači, da umeju da napišu, da umeju da nacrtaju crtež koji može da razume i onaj ko nije arhitekta i da umeju to nešto da kažu i da se ne boju, da umeju da napišu projekat, da obezbedi sebi finansiranje za bavljanje tom delatnošću. I oni su postali jedna velika snaga, naša profesionalna, koja omogućava sagledavanje i kritiku i rešenja i omogućava sagledavanje nekakvih poželjnih budućih pravaca razvoja. Naprimjer, ako pričamo o generalnom planu Beograda. Svi su aktivni prilično. Tako da ti stručni kolektivi kao način za profesionalno delovanje, ovo što vi radite je takođe način nekakvog profesionalnog delovanja koje može da unapredi sistem. I tako da bih ja volela da naši studenti i svi studenti sa kojima mi stupamo u kontakt i sa kojima radimo, u stvari dobijaju tu informaciju i upućujemo ih na te stručne rezultate koje ti kolektivi proizvode. Hvala. Ajde, ja ću. Ajde, ti, molim. Samo da se predstavim prvo. Ja sam Lana Trajković i juče sam upisala master studije arhitekture, do duše. Iako je onako bila dilema na radionici gde ću biti. Ali nadovezat ću se na ovo što je pričala profesorka Rodić. Mene zapravo zanima kako mi da negujemo taj... Kako naša struka da neguje odnos sa publikom? Jer mi se čini da postoji neka vrsta kao... generalno mi se čini da publika nema baš najbolji kao odnos kao sa nama. U smislu da ih je teško zainteresovati za izvesna pitanja dok im direktno ne gori pod nogama ili dok ne osete na svojoj koži. I ja sam bila u prilici recimo da... idem na neka tako predavanja koje su organizovala ta neka, da kažem, udruženja koje jesu stručna, ali mahom vrlo često se zapravo pojavljaju kao ljudi iz struke i srodni. Retko kad se pojavi neko, eto,
ne mogu kažem baš sa ulice, ali to je jedna od stvari koje sam primetila i recimo diskutovala sam pre par nedelja sa mojim dobrim prijateljem, da smo baš potegli tu temu, u smislu ja sam njemu pričala o svim tim pitanjima koje mene zanimaju u vezi grada i on je rekao kao, ok, ali ti si verovatno, mislim zato što si student arhitekture, je u manjini što se tiče kao... Tih pitanja. Da. Ovaj, tako da mene nekako zanima kao, kako mi prosto... Da zainteresujemo širu javnost za pitanja kojima se mi bavimo, jel? Da. A tiču se, ono, svakako se tiču i njih, jel? Da, jer nekako, mislim, ne samo urbanizam, nego prosto arhitektura u globalu. Uh-huh. Mislim da je izuzetno dobra alatka i kao zapravo može da doprinese i na nekoj kao mikroskali i na makroskali životima ljudi, kao vrlo je prosto široko polje, širok pojam. Da. Da svakoga znači nešto drugo, tako da... Ja mislim da je to jedna od mnogo važnih tema, samo što tu postoji jedna, kako bih rekla, ključna razlika u terminu koji treba da se koristi. Oni u stvari nisu publika, oni su građani. Korisnici. Mogu da budu korisnici naših rešenja, a mogu ta naša rešenja da im utiču na živote, nije namenjeno njima, ali utiče. Znači, radimo prostorni plan, urbanistički plan, projekat, arhitektonski projekat za ovo područje, ali se uticaj prelivaju i na sva susedna i ostala. To je onaj prostorni plan za Jadar, recimo, projekat Jadar. Za rudnik litijuma. Ne tiče se samo te teritorije, tiče se i Srbije i regiona i šire. Mnogo je važno misliti o tome, razumeti da je potrebno uraditi dodatne napore i prevesti ono što su profesionalna rešenja u rešenja koje mogu da razumeju oni koji nisu profesionalci. I sa njima o tome pričati. Znači, kad to prevođenje se tiče ne samo jezika koji koristimo, nego se tiče i grafike koju koristimo. Ovi naši crteži meni nisu čitljivi. Znači, ja često na ovim našim crtežima ne mogu da razaznam je li to osnova ili presek. Oni su sve apstraktni i sve je važnije da li je to dobra grafika, a manje je važno da se sagleda kvalitet tog rešenja i sve njegove karakteristike, pa da se prikažu i neki bilansi površina i konstruktivni sklop i tako dalje. Znači, ta veština i da se prevede je, ja mislim, zanemarena i ona mora da se vrati. Znači, mi kao arhitekti i urbanisti moramo da ovladamo veštinama prevođenja naših profesionalnih kodiranih poruka u ono što može da razume bilo koji građanin koji zna, nije naše struke. Bez obzira koje je on profesije. To je jedna stvar. Druga stvar, i kada nas razumeju građani, vrlo često neće da učestvuju zato što misle da nema smisla. Da bez obzira da li će učestvovati ili neće na nekakvom javnom uvidu, u nekoj javnoj diskusiji, da će se ta odluka o predmetu diskusije, doneti na nekom drugom mestu, bez obzira na to šta, da se oni potroše svoj dan posle podne i pare za prevoz da dođu sada na nekakvu diskusiju ili ne. I to poverenje u institucije se takođe gubi i gradi. I dosta zavisi i od nas, kao profesionalci koji radimo u tim institucijama. Ali zavisi i od građana koji moraju da se bore za ta svoja prava i slobode. Jer to nisu, mislim, to je malo sad onako, kako bih rekla, patetično, ali to zaista nisu konačne kategorije. One moraju da se na dnevnom nivou brane delovanjem. Eto. To nije moguće uvek, cene su nekad visoke. Ako mogu ja nešto da dodam, samo na ovu temu. Ja tu vidim još jedan ugao koji mislim da je prilično interesantan, a to je da se potrudimo kao stručnjaci, arhitekte, urbanisti, da prevladamo taj neki, ja ne znam zašto je uspostavljen taj jaz, ali da ne ulazimo sada u to, ali postoji jaz između nas i njih. Da. Znači,
I sad kao mi nešto znamo, a oni ne znaju i mi smo u prednosti. Ja mislim da mi imamo odgovornost u stvari da kročimo preko te linije. Znači da probamo da tu liniju ukinemo, da se približimo ljudima za koje mi u stvari i radimo. Da, sad bilo da je jedna kuća ili je to neka šira prostorna celina. I da objasnimo šta mi to radimo i zašto mi to radimo. Ja mislim da kada bismo taj korak napravili, ali to onda zahteva možda mali napor u svakom našem ličnom delovanju, profesionalnom, ka tom zbližavanju i ka tome da to razumevanje bude što bolje. Odnosno da pružimo tu ruku i da krenemo ka tome. Ja mislim da je to veoma, veoma važno. Znači, ta linija koja je uspostavljena ne treba da bude od drugih da oni pređu, nego to mi treba da pređemo. Znači, mi da krenemo preko te linije. A ako mogu, kako mislite, mislim, na koji način bismo mi možda javnosti mogli zapravo da kao pružimo adekvatna, recimo, znanja, da se oni osjećaju kao da imaju, jer ja mislim da taj neki osjećaj i autonomije i kao mogućnosti upravljanja nad svojom sredinom polazi od toga da ti zapravo znaš šta se dešava i znaš šta konkretno ti, kao recimo običan građanin, u ovom slučaju možeš da uradiš. I nekako isto, mislim, možemo i posle o tome, ali mene recimo takođe zanimaju ta pitanja participacije i u kojoj meri i kako mi uključujemo javnost u prostorno planiranje i sada koje, mislim, koje god da je skale. Biće ta tema, super pitanje, biće ta tema. Možemo ovaj, ne još na jedno pitanje, pa ćemo se vratiti na to pitanje, ne brini. Važno. Aha, ajde. Ja bih samo dodao, Borislav Stojkov, doktor Borislav Stojkov, koji je bio u podcastu kod nas, skoro nam je poslao jednu knjigu, Kako se kali urbanizam. I pozdravljamo ga ovom prilikom, ali apropo ove teme, kako počinje knjiga sa citatom, kaže, urbanistički plan ne treba da se radi za ljude, nego sa ljudima. Mm. Dobar dan, ja sam Sofija Đurđević i ove godine sam upisala osnovne akademske studije, tako da sam brucoš. I moje pitanje, ja se izvinjavam ako je trivialno, ali pošto pričali smo o investitorskom urbanizmu i jasno se vidi kako me je orijentisan taj investitorski urbanizam, da on uopšte ne posmatra i ne vidi prosečnog ili ispod prosečnog čoveka. Uprkos toj klimi kapitalizma, da li mislite da je moguće i kako jedan pojedinac, jedan arhitekta može da utiče na tu klimu, da se pomeri od te veoma usmerene slike tog jednog nadmoćnog pojedinca koji može finansijski da priušti sebi Beograd na vodi ili šta god. Ne znam na koju stranu da krenem. Šta je pitanje? Kako možemo da se suprotstavimo, jel? Da. Bilo je već smo obigravali oko tog pitanja, ali možda da probamo da zaključimo. Znači, pričali smo o planu, pričali smo o institucijama, to je jedan način. Pričali smo, evo sad kao ja pokušam da odgovorim, da rezimiram, ne bi trebao to da radim. Ne, okej, jasno mi je oblast, nego ne znam sad, pošto smo pomenuli već da u stvari... Pa recimo da se moje pitanje usmeri na to kako pojedinac da se bori sa tim. Kako da utičemo na to? Pa pitanje je koji ste sad pojedinac. Ako ste pojedinac arhitekta, imate sad nekoliko, ja vidim, planova delovanja, a to je da probate da to svoje mišljenje kažete u javnosti na neki način. Glas pojedinca je slab, osim ako se ne radi o super autoritetima, kao što je, na primjer, profesor Stojkov. Njegova reč nije isto što i reč bilo kog građanina ili bilo kog urbaniste. Jedno od veoma značajnih i moćnih alata su profesionalne asocijacije. I Miljan ih je malo pre spomenuo, imamo ih ne znam koliko, ja ni ne znam da ih imamo toliko. Izvinjavam se ako sam pogrešio. Imamo ih dosta, ne znam, rekao sam 30-ak. 30-ak profesionalnih asocijacija.
Udruženja, asocijacija, ne znam. Arhitekata i urbanista. Da. E, znači, asocijacije bi trebalo da nam budu veoma važan alat za odbranu profesije i u najboljem mogućem smislu. Znači, ne sad komora da bismo zaštitili samo cenu rada i uslove rada, već i da bismo mogli da diskutujemo teme i da stavove o nekim prostornim celinama ili rešenjima za te prostorne celine možemo da kažemo. Ili o nekakvim zakonskim rešenjima, recimo zakon o planiranju ili nekom drugom zakonu. Nažalost, ono kako ja vidim, naše profesionalne asocijacije, one su dosta slabe. One su verovatno jedan od razloga što su isključivo na volonterskoj bazi i ne može se napraviti sad neka snažna struktura koja će unutar tih asocijacija da tu strukturu održava, da radi, da prima platu za to, da brine o skupovima, o medijima, o sajtovima, o načinima na koji se članstvo informiše i od njih dobija nekakav input, kako se sada generiše predlog i tako da. Za to je potrebno zaista imati resurse. Ja mislim da su naše profesionalne asocijacije između ostalog i zato prigušene. Postoje, imaju nekoliko ključnih događaja u toku godine koje oni organizuju i to je to. U stvari ne deluju u javnoj sferi. Treći nivo, kao građanin, isto to. Znači, zato imamo sada širom Srbije gomilu nekakvih organizacija civilnog društva, formalnih i neformalnih. Udruženja za odbranu, za front protiv ovoga ili onoga. I da se na taj način udruženi u stvari taj glas i taj stav ima malo veću snagu. Ostalo je nama po institucijama da se borimo za to da se čuju i druge ideje i argumenti za i protiv Beograda na vodi ili ove neke druge akcije. I ovaj, što smo spominjali, ove prakse nove, stručne, jeste, aktivističke, da tako da kažemo. To je neka nova, možda mogli da kažemo, Goran Đelković je rekao u podcastu da je to kao novi pravac u arhitektonskoj profesiji. Kao, kako je rekao, imamo praktičare, teoretičare, urbaniste, a imamo i sada nove u stvari aktiviste. To je sad nešto što se skoro pojavilo. Imamo još jedno... Ako mogu koleginici da odgovorim. Kao prvo, jako sam srećna što ste upisali arhitektonski fakultet, zato što me raduje da neko ko je tek upisao arhitektonski fakultet je već zainteresovan za javne istupanja i za neka pitanja. Ja sam možda pogrešno razumela vaše pitanje, ali me je to inspirisalo da nešto odgovorim. Zašto arhitekta mora samo da radi za bogate klijente? To je primjer po meni jedno važno pitanje. Znate, često se dešava i to je tako postao jedan mainstream da vi kada gledate časopise, vi tu vidite ono, maltene najluksuznije proizvode koji se tu nalaze. Najskuplje pločice, najskuplji materijali, najskuplji nameštaj i sve to najluksuznije i to se nekako forsira kao jedina mogućnost arhitektonskog delovanja. Znači, ukoliko vi niste koristili nešto što je iz te luksuzne palete, malte ne se tretira kao da ste neuspješni arhitekta. Ali ko može sebi da priušti to? Pa samo taj ko kupuje, jel da, te skupe nekretnine. Ali gde su ostali? To Danijela ima celu jednu priču o tome, tih 99% ostalih, jer njima ne trebaju arhitekte. Da li mi kao arhitekte treba da se okrenemo i za tih 99%? Šta mi kao arhitekte njima nudimo? Koji je to proizvod koji mi njima nudimo? Nekako čini mi se da se to izgubilo, a to je 99% stanovništva ove države ili bilo koje druge države. Znači, ja mislim da to okretanje ka tih 99% ljudi i našem arhitektonskom delovanju je prilično važno.
Imamo još jedno pitanje. Pa ja bi se nadovezao, ja sam Matija Vujović, student master akademskih studija na ovom fakultetu. Jednako bi spojio priču i postavio svoje pitanje, koleginica je malo načela to pitanje i profesorica Rodić je pričala o tome. Dakle, to je jedna veoma aktuelna tema koju mi svaki dan gledamo i raste pred našim očima. Mi od 40. godina prošlog vijeka imamo tendenciju da se Savski amfiteatar nekako uredi. Od arhitekte Pantovića je to krenulo sa nekim planskim rješenjima. I sada imamo, koleginica je rekla, pomenula naziv toga konglomerata nečega. I da li vi možete da mi kažete, pominjali ste industrijsko nasljeđe, istorijsko nasljeđe, uopšte graditeljskog nasljeđe, i sad trenutno najaktuelnija tema po meni jeste Beogradski sajam, kojem prijeti proširenje toga nečega, šta god to bilo. I da li vi tu vidite neke obrise tog investitorskog urbanizma? I pitao bih vas i za vaše lično mišljenje, kakvu sudbinu prognozirate Beogradskom sajmu? Pa ja ne bih da kažem svoje mišljenje kakvu mu sudbinu prognoziram, zato što neću da... Beshrabrate. Da, to znači da sam rekla svoje mišljenje. Da. Zato što iz svih ovih prethodno prodiskutovanih i pomenutih tema prilično su nam se oslabile institucije. Mi nemamo medije u kojima se može diskutovati tema, postaviti pitanje, čuti argument, čuti činjenica. Mnogo je malo prilika da se o tome ljudi informišu i da mogu da se osnaže zapravo za mišljenje, a posle toga i za delovanje. Ja se nadam da ćemo se informisati, misliti i delovati i da ćemo zaustaviti brisanje tih važnih gradskih celina koje nisu svi objekti važni zbog njihovih sad nekakvih umetničkih dometa, već su oni praktično komponente našeg identiteta. Pričamo isto i o ovom mostu starom na Savi. To su komponente identiteta i one su važni za jedan grad i za jedno društvo, za jednu zajednicu. Ista stvar je i sa sajmom, i jednim i drugim. I ne znam što da vam kažem. Mislim da ga treba sačuvati i da se treba aktivirati na njegovoj zaštiti. Ja bih dodala da apsolutno se slažem s ovim što je Danijela rekla, ali da mislim da moramo da postanemo možda glasniji u tome šta su vrednosti koje mi smatramo da treba da se čuvaju. Od prirodnih vrednosti, građevnih vrednosti i tako dalje. Tu, na primjer, može da bude jedan domen arhitektonskog delovanja, znači zagovaranje nekakvih vrednosti. Jer ja sam sigurna da u našem društvu ne posmatramo svi neke prostore na isti način, pa čak ni među arhitektama. Znači, nisam sigurna da sada kada biste napravili ono anonimnu anketu među arhitektama, da li treba rušiti ovo ili ono, da biste dobili jedinstven odgovor. Ali to ne znači da ne treba zagovarati neke vrednosti, jer neke ljudi koji toga nisu svesni, bilo da su profesionalci ili ne, bi mogli da čuju argumente na osnovu kojih bi možda promenili svoje mišljenje. Jer svašta se može čuti čak i od naših kolega u odnosu na nekakve vrednostne stavove. Znači, mi tu nemamo konsenzus. I to je normalna stvar. Znači, isto kao što je normalna stvar da kapital hoće da raste i da se širi i da jede i da se razmnožava, to je prirodna stvar. Samo pitanje je kako se to kontroliše. Ista stvar je i sa arhitekturom i urbanizmom i arhitektama koje različito misle o nekakvim temama. Zato što su arhitektura i urbanizam nisu tehničke discipline. To su vrednosno uslovljene discipline i sve zavisi iz kog vrednostnog paketa ja dolazim i nastupam, zavisi kako ću vrednovati i misliti nešto o predmetu diskusije. Zato je važna diskusija. Kada imam samo svoju glavu i svoje argumente i svoje činjenice, mogu samo jedan tok da vrtim non stop. Ali kad čujem da postoje i nekakve druge
perspektive na tu istu stvar i saznam da postoje ili ne postoje nekakvi razlozi zbog čega treba nešto sačuvati, možda mi se desi da promenim ugao. I zato je dijalog veoma važan. Zato nam trebaju profesionalne asocijacije, zato nam trebaju podcasti, zato nam trebaju ovakvi razgovori. Pa, ako mogu još jednu digresiju. Dakle, sam taj projekat Beograda na vodi, početkom druge decenije 21. vijeka urađena je studija visokih objekata Beograda, koja je naučno, koja je dokazivala da... Stručno dokazivala, to jest dokazala da u tom reonu Savskog amfiteatra nije preporučljivo graditi izuzetno visoke objekte upravo zbog Save i njenog toka podzemnih voda. I to je bilo mišljenje, to što kažete, svako ima neko drugčije viđenje iste stvari. 3 godine kasnije donešena je nova studija visokih objekata koja je ovaj put opravdavala izgradnju najviše zgrade na 10 metara od obale Save. Tako da imamo totalno 2 drugčija mišljenja, takođe licenciranih naših kolega. Tako je. To se isto sad dešava i sa sajmom. Izašla je sada studija koja kaže da su u dobrom stanju objekti. I to je, mislim da će to malo usporiti stvar, ali pitanje je koliko će to da traje, što ti kažeš. Ako se vrlo brzo ne aktivira stručna javnost, mislim, meni je neverovatno da mi baš, prosto kaže, ne možemo imati konsenzus. Meni je neverovatno da mi ne možemo oko nekih elementarnih stvari da imamo konsenzus. Mislim, prosto mi je neverovatno da mi kao struka, ok, naravno bit će neko ko će reći daj, rušište ima veze. Ali mislim da je to neka, kako da kažem, najmanji zajednički sadržalac. Mislim, ne znam da li se slažete, to je jedno od najvrednijih arhitektonskih nasleđa koje imamo ne u Srbiji, nego u regionu. Pritom, evo bio je Ivan Simić u prethodnom podcastu za vas koji prvi put slušate, pa poslušajte taj, imaju i kratki klipovi. Znači, čovjek je pisao stručne radove, analizirao je s aspekta ekologije šta se dešava na Savskom priobalju. To je takozvani zeleno-plavi koridor, to su pluća grada, to je glavna arterija. Znači, nije pitanje samo estetike, da. Nego je pitanje i zdravlja. Ne znam da li možemo da imamo konsenzus. Ja se nadam da ćemo uspeti i da ćemo nekako se konsolidovati redove i izaći nekako sa nekim stavom kroz. A mislim da je važno da se to stavi u neki okvir. Okay? Podcast je jedan od tih okvira, ali mislim da nije dovoljan. To prosto mora da se desi kroz neka udruženja ili možda institucionalno da se nešto uradi, neka studija, ne znam. Evo. Samo hoću jednu napomenu. Konsenzus, isto malo pre Marija rekla, ne pada s neba odma. Konsenzus se gradi. Znači, u njega treba da se uloži rad. A taj rad, pošto mi dođemo takvi svi namćarasti, svako sa svojim egom i sa svojim sistemom vrednosti, idejom o svetu, gradu, sebi u tom svetu i tako dalje, znači raznoliki. Mi sad raznoliki sednemo da se oko nečega dogovaramo. Nama treba vreme da razmenimo stavove i da se čujemo. I treba nam medijacija, pošto sve manje umemo da pričamo. Znači da se čujemo, pa da onda se stvarno na argument odgovori argumentom i tako dalje. Hoću reći, taj konsenzus mora da se gradi. E sad, šta sad to znači? Niko od nas nije svemoguć i ne zna sve. Mnogo nam je kompleksna oblast. Znači, i arhitektura i urbanizam su veoma kompleksne delatnosti i morate da imate znanja od ekologije do ekonomije, do institucija, pa unazad do nekakvog fundiranja i statika. Znači, to je jako je teško sve to, kulturno-istorijsko nasleđe, prirodne vrednosti. I zato je važno omogućiti da se, kako se zove, o tome nešto čuje. Znači, da se o tom problemu diskutuje u javnoj sferi. Te da se sazna koje su to sada karakteristike koridora ekoloških, koji su važni za kvalitet životne sredine u gradu i zašto bi to trebalo da ima prioritet nad, recimo, racionalnošću korišćenja
građevinskog zemljišta kao nekakve robe koja sad tu može da proizvede ne znam koliko i taj obrt u ekonomskom smislu. Pa možda bi trebalo i, pazite, čak i da ostanemo samo u domenu ekoloških i kulturoloških kriterijuma. Da li je sad važnije da to bude ekološki koridor ili je važnije, na primjer, zaštititi kulturno nasleđe, kulturno-istorijsko nasleđe. Da. Znači, to nisu, ne postoje rešenja za to. To se mora u društvima, u zajednicima ustanovljavati šta je za to društvo važnije i bolje. Da, ali interesantno što baš arhitektura je alat da pomiri te stvari. Jest. Kroz dizajn. A najstrašnije mi je što arhitekti vrlo često odriču se od tih važnih znanja i bave samo dizajnom. Da li imamo još neko pitanje ili da pređemo na sledeću temu? Mislim da smo sad u ovom nekako ovoj otvorenije malo delu diskusije spominjali već nekoliko puta učešće građana. Pričali smo o aktivizmu. Profesorka Daniela imala iskustvo sa, kako bih to rekao, to nisu, nisu radionice, nisu radne akcije, ali jeste jedna vrsta aktivizma, svakako. Vi ste vrlo uspešno uspeli da aktivirate studente i da idete na sela Stare planine, pa onda, evo nedavno, selo Pokrevenik, gde su stvari, tema je bila aktivacija napuštenih objekata za neke potrebe lokalne zajednice. Pa malo da nam prenesete eto ta neka iskustva, da se vratimo, ajde da kažemo, završimo u pozitivnom tonu na neke primere dobre prakse. A baš kreću od studenta. Da. Pa vi ste sami podelili iskustvo rada na tom predmetu i vi i Dačić. Znači, to je jedan izborni predmet koji se u stvari zasniva na ovoj ideji koju je malo pre Marija pomenula, a to je da mi kao arhitekti nismo pružaoci usluga onima koji imaju novac i konačne programe samo. Da mi imamo kapacitet da kreiramo pametna i dobra rešenja koja ne moraju da budu skupa i za one korisnike koji nemaju resurse da nas plate, ne smeju ni da nam se obrate, zato što misle da za to nemaju para, ne mogu ni da... Znači, i šta se dešava, posao završavaju bez nas. To je tih 99%. A od 2018. sam pre svega zbog aktivizma i teme odbrane reka od izgradnje mini hidroelektrana, derivacionog tipa, na Staroj planini i postojanja grupe ljudi koje su se udružili i bili veoma glasni. Pa za mene, koja o tome ništa nije znala, omogućili mi da saznam da postoji tema, da postoji neki problem i tako dalje. Zbog njih sam poželjala da odem tamo na Staru planinu i videla tu novu ciljnu grupu, a to su sela. Sela koja potpuno ne postoje u našim profesionalnim, kako bih rekla, vidicima, a ni državnim. Znači, ona nestaju, stare, smanjuje se broj stanovnika i tako dalje. A mislim da su strašno važna za nas kao društvo i za nas kao državu. I tako sa studentima idem svake godine u po neko selo više puta i pokušavamo da u saradnji sa tim ljudima koji tamo žive, njih je malo i oni su prilično i nepoverljivi kad im se prvi put ode, zato što nisu navikli da neko hoće nešto da im da, nego navikli su da im se samo uzme. Da je neko došao sada da tu realizuje neki svoj projekat, da nešto tu se malo promuva, slika i ogrebe se za neki politički poen ili za neki evro ili dinar u nekom projektu. Taj konkretno slučaj, radi se o selu Pakleštica na Staroj planini i to selo je predivno, ima samo 20 stanovnika. A ovo je sad mala reklama za Pakleštice, nalazi se na neverovatnom položaju, znači na reci Visočici koja od tog sela pa nadalje je praktično Zavojsko jezero, to je Veštačko jezero, a pre sela pa na unazad je jedan predivan kanjon koji liči na uvac
zove se Kanjon Vladikine ploče. I u njemu postoji puno pećina, a postoji jedna velika pećina koja se takođe tako zove Vladikine ploče. E sad, to selo ima 20 stanovnika, ali ima veoma aktivne potomke. Znači, mlađe ljude, srednje godina, čiji roditelji su iz tog mesta. I oni su čuli za našu prethodnu akciju koju smo imali u selu Dojkinci i oni su meni jednom prilikom prišli i rekli mi bismo hteli da vi sa vašim studentima dođete sledeće kod nas, da mi budemo domaćini u našem selu. A imali su i potpuno jasnu ideju šta su hteli da rade. Hteli su da se njihova seoska škola, koja je izgrađena 100 godina pre i koju su izgradili oni sami, znači imaju zapisnik sa seoskog zbora iz 1923. gde su se svi domaćini potpisali, doneli odluku da hoće da prave školu. I za tu školu su izdvojili svoje pare i to su u Mobi i izgradili. Ta seoska škola je prestala da radi 86. godine i 30-25 godina je bila potpuno prazna. Kako se već dešava sa tim objektima koji su prazni, ona je počela i da propada. Čim je prvi crep skliznuo, voda je ušla u objekat i on je počeo da propada. Elem, ti meštani su rekli da, naravno da oni ne misle da to može ikada da bude škola, ali oni hoće prvo da zaštite objekat koji je značajan za njihov identitet, za njihovu zajednicu, za njihovu istoriju, da su to njihovi dedovi pravili, da je to okosnica duhovnog života na tom mestu i da oni taj objekat hoće da sačuvaju i hoće da u njemu naprave neku vrstu centra za studijski boravak. Znači, mesta gde mogu studenti ili đaci ili neki planinari da borave. Sve je bilo spremno samo da nas puste, da to pretvorimo u pravu projektno-tehničku dokumentaciju i da u regularnoj proceduri se ta škola spasi. Međutim, ništa se nije desilo i mi smo onda krenula korona i mi smo onda te pare, resurse i tu svoju želju ovako samo preusmerili na jedan drugi objekat u tom selu, a to je bila seoska mlekara i u nekoj poluformalnoj proceduri, takođe je javna svojina, ali nepoznatog statusa u nekom procesu privatizacije, tri ih je bilo i to se nije znalo ko ima nadležnost i tako dalje. Isto su je meštani gradili i ista je priča. Oni su u stvari očistili objekat, okrečili, sredili krov, napravili septičku jamu sa tim resursima, uglavnom sami, i kada su ga sredili, onda je grupa tri studentkinje otišle su tamo i u jednoj petodnevnoj radionici, bukvalno sa tim kolicima koje si pomenuo, pokupile iz dvorišta, iz podruma, sve ono što je njima bilo zanimljivo, te razne alatke iz svakodnevnog života, oprale ih, lakirale, ofarbale, od meštana saznale kako se zovu, čemu su služile te alatke i napravile muzej. Znači, one su postavile osnovnu koncepciju tog muzeja u Pakleštici. Taj prostor u kom smo postog u jednoj petodnevnoj radionici ga dopunili i doradili, napravili smo jednu malu kuhinju, mali štand, tako dalje, tako dalje. To je sada jedno od značajnijih mesta u tom delu Stare planine. To je seoski dom i muzej Pakleštica, kao neka vrsta ilustracije šta zajednica može. I šta studenti mogu da urade za zajednicu. Da, i šta studenti mogu da urade za zajednicu. Fantastična priča. Studenti, imate li vi neko pitanje sad po priče? Pa, eto, mislim, mene zanima recimo upravo kao svi ti projekti participacije. I sad, ja ne znam kako iz moje pozicije prosečnog studenta ili studenta specifično arhitekture, kako mogu da se, recimo, angažujem. I ako imate možda neku vrstu preporuke ili sugestija, značile bi. Mimo fakulteta. Ja može a možda i na fakultetu. Da. Participacija je Danijelina tema. Ona je na tome magistrirala i doktorirala, tako da mislim da ona treba da odgovori na to pitanje. Dobro, ali koleginica nas pita kako da ona kao studentkinja participira u Što su stvari, grada. Da, koje mogu ja sada trenutno iz moje pozicije da uradim?
Pa vi ste već uradili. Za početak, ja mislim da te stvari kao što ste sad, vi ste sad istupili, javili ste se i učestvujete u ovom razgovoru. Možete u vašem studentskom parlamentu da inicirate studentske organizacije, studentske akcije povodom svih ovih pitanja. Zato što arhitektonska i urbanistička rješenja se ne tiču samo onih koji u tom prostoru žive. Oni se tiču svih nas. I tako da mislim da vi kao studenti možete da se organizujete i da imate različite radionice. Naprimjer, postoji nekoliko mesta koje podržavaju takvo delovanje studenta. Znači, centar recimo za promociju nauke, to je jedno mesto gde vi možete da odete sa svojim projektom i predlogom da se raspitate da li možete da dobijete podršku i tako dalje. Postoje ovim predmetom, odnosno tim konceptom delovanja arhitekata i urbanista, stvari hoću da ukažem na jednu veliku količinu para koja leži svuda oko nas i do kojih se može doći pisanjem projekata. Znači, vi možete kao pojedinac, možete kao formalno ili kao neformalno udruženje građana ili udruženje studenata da napišete projekat, a pritom je potrebno da pratite koji sve raspisi tih fondova projekata postoje i da konkurišete i da sebi obezbedite resurse za takvo delovanje. Da li je to vaša plata za taj istraživački ili taj period delovanja ili su to nekakvi resursi koji su potrebni za izgradnju nečega ili za štampanje nečega, to je nebitno. Znači, to je nešto u funkciji vašeg cilja. Tako da mislim da treba da provjerite šta je tema koja vas zanima. Važno je da budete informisani. Važno je da imate ekipu sa kojom možete to da diskutujete i da radite. Mari i ja smo jedan tim dvojac i puno smo proizveli rezultata zato što je jako dobro kad imate sa kim da to radite. Vrlo je važno da, da se udružite. Ja da pitam profesorku Marinu, šta biste vi istakli kao sad iz profesorka pomenula da radite u timu i da ste uradili mnogo toga? Šta je onako biste vi izdvojili da ste najponosniji? Pa, mislim da sam najponosnija na trajanje našeg odnosa. Jer to je stvarno jedan veliki kvalitet koji se ne uspostavlja tako lako. Znači, tim i to razumevanje i deljenje nekakvog vrednostnog okvira u okviru kojeg se deluje. Ja mislim da je to baš neobično i zbog toga toliko dragoceno. E sad, razni naši doprinosi su nagrađivani, vi ste i tu čitali. Grand Prix, recimo, na Salonu arhitekture za ovu publikaciju je bila jedna neočekivana stvar. Ali meni je drago da je ipak unutar struke bilo sluha za ono što smo hteli da kažemo. I drago mi je da je to bilo vrednovano na taj način. Mislim da je takođe ono što je velika vrednost naše saradnje to što pravimo mrežu saradnika koju uključujemo i sa kojima mislimo dalje da razvijamo te teme koje nas zanimaju. I što i dalje smo nekako željne te saradnje. To je isto, mislim. Entuzijazam se nije izgubio posle toliko godina. Da. Mislim, možda je promenio oblik, ali se nije izgubio. To je divno čuti. Da, pričali smo sinoć, imali smo neki naš mali kružok, pa su me studenti, kad smo pričali o problemima nekim koji njih muče na fakultetu i onda se kao neki argument pojavio kao pa arhitektonski fakultet, mislim generalno fakultet je prolazna stvar, ti si tu, ne znam, par godina i izađeš. I onda sam prosto probao da im pojasnim upravo što ste vi rekli, da fakultet, ok, jeste i zgrada, ali fakultet su ljudi. Tako je. I odnosi koji se grade na fakultetu. Mislim da je najvrednija stvar koju, ovo što ste rekli, mogu potpuno da se složim s tim, na što sam najponosniji, na ovu ekipu sa,
sa koje je ostala sa fakulteta, sa tih nekih predmeta, gde su se te neke prve klice posadile i opstajalo je, trajalo i našlo je neku svoju formu sada trenutno u ovome. Nekada su to bili konkursi, sutra ko zna šta će biti. Tako da hoću kažem, fakultet nije prolazna stanica. Uvek ti si večito student i večito istražuješ i večito pokušavaš sebe ponovo da pronađeš u nečemu, a ono što traje su ti ljudi koje si ti tu upoznao i s kojima se sklopio na bazi nekih zajedničkih vrednosti. Eto. To je mnogo važna tema, moram sad jeste da smo malo potrajali. Nema veze, nama podcast inače traju po 3 sata, tako da. Napravit ću mi ovaj... Ali samo hoću da se vežem za jednu od pomenutih tema i krugova i tako dalje. Sad kad si rekao da fakultet nije zgrada, one pomenute institucije, pa i arhitektonski fakultet kao institucija, pa i te... Nije samo zgrada. Nije samo zgrada. Mnogo je važno razumeti ih kao organizme žive. Znači, ako vi u nekakvom zavodu za zaštitu prirode, zavodu za zaštitu spomenika, urbanističkom zavodu, imate fluktuaciju prebrzu, preveliku ljudi, ako se tu ne zadržava, ako ne postoji prenošenje znanja više generacijsko, ako ne postoji ta nekakva tradicija u okviru, ako ona nema trajanje, vrlo je moguće da će ona u stvari biti samo jedan listić na vetru. Jer vi znate, vi ste završili fakultet, a vi ćete tek saznati. Kad izađete sa fakulteta, vidjet ćete tek koliko ništa ne znate. I to prvo mesto na kom se budete zaposlili, učit ćete od svojih kolega. Kad smo se mi zaposlili na fakultetu, mi smo najviše učile od naših kolega asistenata. Kako se radi asistentski posao? Znači, nismo završili asistentski fakultet, nego smo počeli da radimo kao asistenti i učili kako se prenosi materije i kakve sve metode i tehnike trebalo bi da budu korišćene da se proizvedu određeni rezultati. E tako sve institucije. I ako u okviru njih ne postoji kontinuitet, ako se one ne neguju, nego se tako tim kadrovskim rešenjima sa strane, brzim, uvozom, i tom fluktuacijom i nesigurnošću unutar tih institucija, one se jako slabe. One su onda zaista lake za manipulaciju. Svi se onda unutar tih institucija osjećaju slabo i ranjivo. Nemaju svoj tim, nemaju svoju ekipu, nemate na koga da se oslanite. Ne, zato su pravljeni sindikati. Zato da imate nekakvu ekipu na kojoj možete da se oslonite, sa kojima gradite i grabite. Eto, ljudi su znači temelj institucija. Tako je, tako je, tako. I te relacije između njih, to uopšte nije naivna stvar. Znači, nije dovoljno da imate 3 Nobelovca. Moraju da bi proizveli, gledali ste Oppenheimera, jel? Znači, moraju zajedno da rade da bi se proizveli izuzetni rezultati. Udruživanje, umrežavanje. Da, umrežavanje je ključna reč. Umrežavanje. Da li imamo još neko pitanje iz publike, nekoga za stolom? Još jedno, hajdemo. Sad, ja bih se vratila ne bih se vratila jer i dalje smo na toj temi, ali aktivizam, recimo. I sad, studenti koji osjećaju da imaju tu iskru, da žele da prave promenu, da žele da šire svest i da aktiviraju možda pasivnije svoje vršnjake ili slično. Kako da jedan student tokom studija na fakultetu, konkretno arhitekture, ili van fakulteta, neguje u sebi tu iskru da bude, da kritički promišlja sve, da se bori za nešto bolje? Ozbiljno pitanje. Ja mislim da je jako važno u stvari samo da osvestite da imate tu potrebu. Drugi korak je da se informišete, jer postoji jako puno prilika da to realizujete. Znači, to ne mora da znači da vi treba da pokrenete neku revoluciju, to samo znači da treba da se priključite za početak nekim pokretima koji to već rade. Sad to treba da vidite koji vas domen to najviše zanima. Daniela je već pominjala da tu imate neke koji se bave vodom, koji se bave životnom sredinom, koji se bave
gradom. Znači imate razne inicijative, čak i građanske inicijative koje pokušavaju da neke važne teme problematizuju, odnosno da ih u javnost uvedu, da daju njima prioritet, da se o tome misli. Tako da treba da osluškujete, da tražite gde je to i da vidite koja bi to bila prilika gde biste se uključili. Takođe postoje i razne radionice koje nude baš studentima uključivanje, tako da i kroz to možete da uradite. Mislim, sama nastava nije tog tipa. Znači, nastava se tiče tog nekog elementarnog obrazovanja. Vi prosto morate da savladate sve ono što je korpus znanja arhitektonskog, osim ovog, recimo, predmeta koji vodi profesor Gataniela, tako da tu možete definitivno da se uključite što se toga tiče. A sve ovo ostalo ovako kako sam vam rekla. E sad, postoje, na primjer, neke situacije kada su studenti uspevali između sebe da se organizuju i da deluju na društvo. Recimo, kada su bile ove poplave u Obrenovcu 2014. godine, studenti su se organizovali i napravili su radionicu, znači pozvali su nastavnike, napravili su kompletan program, svu organizaciju, sve su sami odradili i napravili su nekakav doprinos, kao reakciju na ono što se tada dešavalo kao jedna katastrofa, jel da, u društvu. Tako da, puno je prilika, samo treba da budete otvoreni ka njima i da gledate gde su. Ali jeste činjenica da je studentski aktivizam utihnuo. Znači, mi smo već ovde puno godina na fakultetu i bilo je različitih aktivnosti studenta, ajde da ih nazovemo protesta. Tipa aktivnosti protesta. Mnogo više i više su se ticali nekih širih i društvenih tema, a manje budžeta i bodova, koji su sad postali ključne teme koje studente mogu da motivišu, mobilišu, da se organizuju. I mislim, to je isto prirodna i normalna stvar. Zaista ste pod velikim pritiskom. Svi smo pod velikim pritiskom. Da se proizvedu reference, da se biramo, da se prođu prijemni, da se upiše ovaj ili onaj stepen studija na budžetu i tako dalje. To su veliki pritisci za vaše porodice, za naše porodice. Ali i ta rešenja su deo šireg nekakvog konteksta društvenog. I mislim da studenti bi trebalo da malo aktivnije učestvuju u diskusiji tih društveno važnih pitanja. Pošto smo pomenuli proteste, mislim da oni jesu nekako bili jako važni za našu generaciju, da postoje razlozi možda zašto je to tako izgledalo u tom trenutku. Studenti se, nažalost, aktiviraju samo u tim trenucima. I to je veliki problem. Znači, to je ovo što je profesorka Daniela pričala. Super je imati zahteve, super je videti problem, super je istaći taj problem, ali na tome mora da se radi kontinuirano. Ne možemo samo da se aktiviramo na dve nedelje i onda napravimo haos i onda kažemo stop i posle dve nedelje kao zašto sad se ništa nije desilo. Dakle, postoje možda i drugi mehanizmi, ne kažem da je taj loš. On je svakako legitiman u nekom određenom, kada u momentu, na kraju krajeva, kao i bilo kojoj instituciji. Kada institucija zakaže, onda ti preuzimaš i kažeš stop. Ali nije jedini i ne može samo sa njim. Znači, moramo kontinuitetu da gradimo tu poziciju, bolju pregovaračku poziciju i bolju poziciju da možemo da imamo neku drugačiju. Za studente, da. Da. Ali to što sam htela da kažem, mislim, nekako stvari osvestiti da i sve to što se desilo jeste možda zapravo odraz upravo te neke šire slike. Da. Koje polazi ne samo od fakulteta, recimo, jednog nivoa, nego već i od mnogih drugih problema koji zapravo se, eto tako, prelivaju zapravo u tu našu instituciju. Koja nekako zapravo, gateway to arhitektura, bez... Da. Da. Jel te, kapija. Kapija, da. I to je taj naš zapravo prvi susret sa svim tim što ne valja. A mi se nekako izgleda spontano hvatamo za ono što nam je zapravo možda približnije u tom trenutku ili najviše utiče na možda neke te naše, da kažem,
trenutne probleme. Da, možda materijalne prirode ili kako već. Mnogo je važno, sad samo još nevoj, ja, molim vas, 16. refleksiju. Zato što ne volim da završim ja podcast, to mi je najgore. Ovaj, voditelj ne treba da zaključuje medijator. Taj razvojni kontekst sada podstiče individualizaciju, podstiče kompeticiju. Znači, kako se sada izlaktati, kako biti bolji, kako biti brži. To je prirodno. Znači, pristati i na to. Ali to treba osvestiti da donosi zaista koristi, ali u nekakvom kratkom roku. Da je jako važno, ako planirate da ostanete u nekoj zajednici, da zajednicu snažite podjednako kao i sebe kao pojedinca. Jer kao sposoban i moćan pojedinac u jednom trenutku ćete se probuditi u okruženju u kom više ništa ne postoji. Mislim, mora da se brani zajednica. Zajednički. Eto, sa tim smo zaključili ovaj razgovor. Hvala vam puno svima. Hvala profesorke što ste tako hrabre i uvek spremne da se odazovete pozivom. Mi smo jako dugo čekali da se ovaj razgovor desi i mislim da je ovo bila fantastična prilika i mnogo mi je drago da je to bilo baš ovde, a ne kod nas u studiju sa studentima. Moram da pohvalim, morat ću kažem po znacima navoda, moje studente, ali stvarno sam ponosan na njih kako su danas ovo izneli. Svaka čast, iskreno nisam očekivao, ali to je sad moj problem što sam vas podcenio. Hvala vama koji sedite tu još, bilo je dugih 2 sata. Ovo bi u stvari bio naš poslednji faktički razgovor na fakultetu, ne možda u konačnici, ali za ovu nedelju sa arhitekturom. Ja bih sada možda još samo se zahvalio još jednom fakultetu, dekanu Vladimiru Lojanici, profesorki Kseniji Lalović, asistentu Denu Todoroviću i svima drugima iz tehničke službe i svom osoblju fakulteta što su nam eto omogućili da ovo uradimo. Ovo je bilo jako važno i za nas, ali mislim da, odnosno nadam se da će to biti važno i za sve vas. I eto, pozivam vas da nastavite da pratite podcast. Znači, to ide na svake 2 nedelje, dolazi puno interesantnih gostiju i nemojte samo gledati reelove. Ja znam da generacija samo gleda short content, ali lepo je negovati kulturu slušanja podcasta. Videli ste sad i sami, prosto kad razgovor isteče, to je potpuno jedna druga dimenzija. Eto, toliko, neću dalje neki call to action, subscribe i ostalog. Sam spomenuo sponzore Groja, Lumil i Arhihed, izvinjavam se. Hvala im još jednom i našim sponzorima što nas podržavaju, što su podržali ovu ideju. I to je to, ljudi. Hvala vam. Vidimo se za 2 nedelje. Hvala vam. Čekaj, molim te. Znači, nisam dobro odjavio. Nemanja treba da unese poklone. Da, my bad. Evo sad mi mašo. Dobro, zato imam drugare da me podsjete. Hvala. Dođite svi za kraj da maknemo. I ovo mi poklone za vas. Knjige, naši omiljeni pokloni. Da. Kome da predam? Evo može Igoru. Evo, to je to, ljudi, s ovim kadrom ćemo da polako, da idemo u fade out. Tako da, to je to. Ćao. Prijetno. Ćao.